Слушайте, него ти но било е више жена, али многу ти е битније било. Оно што Горана прича, него да мени одговори. Слушате пажливо. Не, ниси ме слушао пажливо. Зашто имаш те патике? Pričam ti ovo, znači, bile su druge žene koje su prema meni isto bile korektne. Ovo je bio ovako dobro. Ma to je, beži ovo zlo. Ma... Ovo je bio ovako dobro. Mataj bička ti materina ona bre. Beži bre više bre. Beži bre, istine se, beži bre. Beži bolestnice jedna od mene bre, beži. Ma jeste, mrš ološu jedan. Odvalila mi leđa bre. Gde mi je torba? Gde je torba? Aj, evo, to je odraz ovih. Evo odraz. Ajde bre, beži. Aj, ne laži, ne polije tu bre. Ne laži ništa. Pogledaj mi leđa. Šta je, gde sam je bili? Opala me preko leđa. Pusti je, ne mora da ide u zlači, boli me uvo. Pa nije te realno ništa ni uradila. Baš ispošla. Pa crvena su mi leđa. U ja, stvarno. Da. Nešto se nisam jebala! Ne, nisam. Sad sam tako nisam jebala, rizinje, kuće mi tu. Evo, Mili, da se tako. Nemoj da skidaš, Mili. Ne, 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 vrati, vrati. Vrati, vrati. Vrati, au, strašno. Mili, nisi smeo da odgovoriš na pitanje. Ko je? Pa rekao sam ti. Gledaj, Ivane, u svakom trenutku to su žene koje su spremne. Mili, koristiš priliku da je toliko omalovažavaš. Ja nikog ne omalovažavam. E, ja sam ovo gledao milion puta, ali Ivane, ovo je... To je ta histerija, koja je, to mene ne zanima. Ja sam ovdje izgleda najbolja. Sve je suprotno, sve. Ja koja verujem ja sam malo limeći, ja sam dobra čovjek, ja sam ti najgora. Ja sam, meni ovakva žena ne treba, stvarno. Ljudi, da vam kažem, ja najbolje znam. Pričam nešto, pa dođe sljedeća, bam, pa sve. Ja ću samo, ne imam telefon, ja ću dati produkti telefon. Mene je moj momak ostavio bivši zbog seksa, zato što mi se izmejavao. Zato što ti ništa ne znam. Sede, kanem u svojim izmejavao. Nemoj da lažeš, da ništa ne znaš šta ti. Najveći profesionalac ovdje koga sam upoznao. Nemoj da lažeš. Ne, ne, nemoj da lažeš. Čuti, ne počitaj. Evo, tuta si se zajebala. Čuti. Tako da, što se tiče svega toga, stavio...